Krenuli su da nas guraju sa stepenica, ja sam prvo stajala sa desne strane od ulaska u tužilaštvo, postoji fotografija, kolega Goran Petković, koji je takođe narodni poslanik, me je zaštitio, policajac je krenuo štitom i udario me u glavu. Ako sam ja stala tu je stajao taj kordon tih policajaca koji su bez ikakvih oznaka, sa fantomkama u kompletnoj opremi. Taj policajac je krenuo da nas gura štitom, sad ono što niko ne vidi, u tom trenutku oni tebe ispod štitova šutiraju. Događaj bi ispred zgrade tužilaštva, ja sam tog dana došla ne samo kao narodna poslanica za blokadu ulaska u sud, nego sam došla i kao branilac jednog od aktivista Ivana Bjelića. Ja sam htjela da uđem u zgradu suda i da tražim dozvolu za posetu. Dakle, predstavila sam se policajcu koji je tamo stajao, niko te tamo, znači nije, apsolutno nisi imao s kim da pričaš, ti si stajao praktično ispred zida. Niko nije hteo ništa da mi kaže, ja sam pitala ko je ovde nadležni. Ali treba da približimo da Ivan je imao pravo na to. Apsolutno, pa ja sam tu i po službenoj dužnosti, ajde. Znaš ono što kažeš, radi mi svoj posao. Tako je. Naime, ja sam se predstavila tom nekom za koga mi se učinilo da je glavni, da je nadređeni tu, čovek me uopšte nije želao da gleda u mom pravcu. Krenuli su da nas guraju sa stepenica, ja sam prvo stajala sa desne strane od ulaska u tužilaštvo, postoji fotografija, kolega Goran Petković, koji je takođe narodni poslanik, me je zaštitio, policajac je krenuo štitom i udario me u glavu. Imala si znači povrede u suštini? Pa, mislim, povreda, znaš, sad da li je bilo, udario me štitom. Nisam pala jer me je zaštitio rukom kolega, stavio je ruku preko moje glave. Ja sam se spustila dole ispod i pokušala da uđem na glavna vrata. Kako sam ja stala tu je stajao taj kordon tih policajaca koji su bez ikakvih oznaka, sa fantomkama u kompletnoj opremi. Taj policajac je krenuo da nas gura štitom, sad ono što niko ne vidi, u tom trenutku oni tebe ispod štitova šutiraju. Dakle, svi mi koji smo stajali tu smo imali ovako plave cevanice ovde od šutiranja, znači šutirane su sve, bez obzira da li si muško ili žensko, čak su i štipali, kolega jedan imao podliv, znači to su, da. I sad, taj mladi... Čekaj, znači drže štit i ispod šutiraju, a drugom rukom štipaju. Tako, jer te gura, znači oni dobiju naredbu da krenu, da nas gurnu od ulaska, da idemo dole ka stepenicama, odnosno ka trotoaru. Oni te sve vreme šutiraju. Dakle, ja sam se uhvatila, pošto je taj policajac, taj koji je stajao pored gelendera, je krenuo kao da će da padne. Ja sam videla u jednom momentu da je njemu puko štit. Ovaj prvi držač štita. On se držao za ovaj drugi i izgubio je kontrolu. Znači, kako je verovatno krenula masa da se ljulja i to on je krenuo niz stepenice. Ja sam se dohvatila za to, postoji scena gde ja padam, ja sam pala na leđa, na stepenice, na svu sreću pa sam imala ranac na leđima, inače verovatno bi imala ko zna kakve povrede. On se naslonio svom težinom na mene, pokušavajući da, jer naravno tu ja nisam prosto dozvoljavala da, eto, to je vid građanske neposlušnosti, ne možeš tako da se ponašaš. Prvo, znači, mi nismo došli tu da bi bilo koga ugrozili, ja nisam nikog ni udarila, ni šutnula, ni štipala, niti sam imala oružje. Taj policajac šutirao, napadao i tada danas... Jeste, ono si šutirao ispod. Kad sam pala dole, ja sam ga uhvatila za ruku, ne da mu skidam bilo šta, postoji snimak gdje ja gledam dete sa plavim očima, evo i danas bi mogla da ga prepoznam i sa onim fantomkom, onom koji ima na glavi, gde, kažem, pusti taj štit. Dete, bukvalno, znači on me samo ovako pogledao, prevrnuo očima, muka mu je što i on to radi. Ja sam svesna toga. On se nekako vratio, jel, nakon toga kad je, pošto naravno štit je vraćen, mislim, on ga je uzeo, mi smo dobili prijavu, on je kao navodno pisao prijavu za napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti, stav 3, gde je zaprećena kazna, znaš li, samo 3 do 10 godina zatvora. Ja se nisam pozvala na imunitet, kao niko od mojih kolega, znači ni moja koleginica Dragana, ni Jelena Milošević se nisu pozivale na imunitet. Svesna sam činjenice šta to nosi, koji rizik to nosi. A s druge strane, mene je samo zanimalo prvo, ko su ta lica, ja ne znam uopšte ko su ta lica, dakle, od koga su dobili nalog da budu tu ispred zgrade tužilaštva, zašto smo mi sprečavani kao narodni poslanici i ja kao advokat da uđemo u zgradu suda, ko je izdao takvu naredbu, da advokat ne sme da uđe u zgradu suda i dobije dozvolu da poseti svog branjenika. Šta sam ja to njemu uradila, koju štetu on pretrpeo konkretno mojim činom, ili bilo čim činom, Draganinim, Jeleninim, da li smo mi njega udarile, da li smo imale oružje, u vršenju koje dužnosti smo mi njega tačno sprečile. Ne samo jedna stvar, on je vas napadao, on je vas šutirao,
i gurao štitom, znači to možete, kako može da se To je uzme prekomerna nužna upotreba odbrana, sile. mislim, to može bude nužna To je već sad, znaš kako, nije zahvalno ni komentarisati, Ali možda je ajde. malo i s moje strane, jer postupak je još uvek u toku. Dakle, još uvek nije podignuta optužnica. Mi smo od strane odbrane je predloženo saslušanje svih opozicionih političara koji su bili tog dana ispred zgrade tužilaštva, a koji su bili neposredni svedoci i očevici onoga što se dogodilo. Policajac je saslušan, on je rekao da se osjeća oštećenim time što je ponižen. On je ponižen i tako se zapravo... A kako si ti osjećala dok te je šutirao? A povrede? Pogotovo na tom betonu i sa tim, Tako je. znate, a nakon toga tek medijski linč koji je usledio i predstavljanje mene i mojih koleginica kao pa ne znam kakvih žena koje su valjda bila u stanju da napadaju našu policiju, oduzimaju opremu, znači ja sam lično doživjela u svom naselju da me komšanica koju znam 25 godina bukvalno pljune ispred trafike, kaže sram te bilo ti napadaš našu policiju, znači znaš kad podlegneš medijskom pritisku, ti znaš kakve su sve na Informeru izlazile i informacije i scene i ti snimci, gde oni tebe predstave kao nekoga ko je hteo ne znam šta da uradi. Ja sam mislio da si ti Hulk. Pa mislim, znaš kako, Kao, stvarno. dižem Meni je samo drago 500 kila iz benza. meni je samo drago da je ta slika obišla ceo svet, dakle radi se o 3 žene, bilo je tu još mojih koleginica, koje praktično, znači ničim izazvano, niti smo imale oružje, bilo šta što bi ugrozilo život i bezbednost tih policajaca ili bilo koga u okruženju. Znači ti sad napadaš te žene i te žene su, šta? Napada, znači to je Nadljudskim očima sprečile- fizički napad, guranje, znači više vrsta napada ste imali, više vrsta fizičkog napada Tako je. ste vi imali i sad A vi bez ništa da smo, reagujete. znaš kako, nismo nikada dobili objašnjenje zašto nam je bilo zabranjeno da uđemo u zgradu tužilaštva. Ja, na šta, meni je zanimljivo baš ovo što oni su vas fizički zlostavljali, a to poje Vuk Magarca, šta se dešava s tim? Ništa, apsolutno i ja se iskreno nadam, eto, kolega koji vodi u tužilaštvu ovaj predmet, vidim da mu nije prijetno, ni malo, s obzirom da, eto, mlad je, nadam se da će pokazati pravo lice u tom smislu da će mu pravda biti na prvom mestu, pa se iskreno nadam da do podizanja optužnog predloga neće ni doći ako je pravda u Srbiji, ako ne, šta da radimo, idemo dalje pa ćemo se tući.